malim gradu Pirotu koji, pored svih ovih mera koje su preduzete, ipak danas rešio da se komemoracija održi, da se sećanje na Jevreje ne izbriše. I to sećanje grada Pirota stoji dugi niz godina, da ja mislim da su jedini u Srbiji koji se sećaju još uvek svojih Jevreja. I ja još jednom samo upućujem veliku zahvalnost gradu Pirotu na svemu.